Gospodine Toliću, danas je 9. jun, negde oko pola 12, 11.30. Ono što ste najavili, evo upravo se radi, ajde da krenemo od toga, evo smo u parku. Nastrešnica će, kako su rekli ljudi koji rade, za jedno dva sata biti gotova. Tako je, to su oni prvi dani juna koje smo najavljivali, zavisilo je sve od njih, evo njih ovde rade i nastrešnice, dakle, završena stvar, to možemo staviti ad acta. Ono što se je takođe trebalo da dešava u ovim danima, to je ova rasveta. Još malo nastrešnica, obično od vas tražimo one podatke ili obnavljamo gradivo. Ko radi, koliko ste izdvojili, jer većinu ovoga ovde finansira sam komunalac. Da, nastrešnice su oko 260.000 dinara obe. To je firma Bucan, valjda iz Nove Pazove. Nova Pazova, da. Mislim da rade odlično. Oni su dobili to na tender. Da, da, oni su dobili. Jutro su ljudi krenuli u dva noća, stigli rano ujutru. Evo ih, rade vrlo brzo, rade profesionalno. I meni je važnije kako će to izgledati, kako će građani to prihvatiti. Mislim da će izgledati lepo. Eto, kad ih postave sve, vidjet ćemo, ali mislim da su lepi. Kad je krenulo ovo stajalište, prvo pitanje je bilo, aha, a gde je nastrešnice, evo sad će biti i nastrešnice, ima li da još nešto od sadržaja nedostaje ovom autobuskom stajalištu? Pa, svako stajalište ima po jednu veliku klupu od 3 metara i 10 centimetra, mislim, a mi ćemo još dodati, dakle, bit će tu dosta klupa da što više ljudi može da sedne i otprilike to, više se tu neće raditi ništa. Ljudi su predlagali u pravu su eventualno neki pešački prelaz da napravi. Da, mi smo predali zahtev i ja već imam malu nervozu, prošle već 10 dana, trebalo bi da se ovde negde na početku radi jedan pešački i dole na kraju. Mi smo spremni da radimo, čekamo nalog resornog odelenja, resorne službe, dakle, bit će to uskoro. Prvog dana pratimo radove u parku, mnogo se toga promenilo, ne znam ko je po redu, evo, košinje, trave, drveće koje je zasađeno, ozelenilo. Vidim da su ovde, ja se to malo razumem, ali ovi kablovi izašli iz zemlje za struju za ove stubove. Da, imamo 28 takozvanih stopa, dakle, to su betonske stope na koje se posle postavljaju stubovi za rasvetu. Završili smo ih, danas radimo zadnji i tu smo izgubili nekih 5-6 dana, nije to baš tako malečko. Očekivali smo da rasveta, i tako smo i najavili, dođe zajedno sa ovom nastrešnicom, međutim šreder, pošto se to radi sve u Belgiji, valjda u Briselu, pa se nešto kasni sa uvozom, ali je obećanje da to stigne tokom naredne nedelje i mi odmah to, pošto je, kažem, podloga je spremna, odmah ćemo postaviti rasvetu, tako da moguće je da za nekih 7 do 10 dana imamo i svu rasvetu u parku i da već to dobija onaj smisao koji smo zadali. Od sutra krećemo staza prvo to, ovu da. Stazu na kojoj stojimo, želimo da prvo taj pravac, pošto nam se da. Učinilo da se tu najviše prolazi, da se taj pravac najviše koristi, gledat ćemo da tu celu stazu to do kraja ovo, dole tako, da. Uradim u narednih, ja se nadam, 15 dana, sporo ide ta kocka, ali mislim da će to biti gotovo. I završavamo onaj drugo, evo, humusa, navozimo humus, dakle, to će se ozeleniti za, eto, opet nešto do kraja nedelje. Imamo onaj dogovor sa direktorkom Zavoda za zaštitu spomenika, sa Elenom. Dogovor je da ona što pre da taj projekat da. Zaštite, rešenje. Kako se to već u njih zove. Sredstva smo obezbedili, mi ćemo dati 500.000, ona će dati neka svoja sredstva i potrebno je da obezbedimo kamen, treba po 100 kubika kamena, da si taj deo krene što pre, to sad nekako malo ruži ta rupa. I ajde da se sve to nekako izdešava do kraja juna ili neki početak jula. Dogovorili smo se oko one glavne staze, da klipak će ići taj peščar. Njihovo obećanje je da će to izgledati prelepo, da će to biti lepi kamen, da je onaj što je na trgu, dakle radi se o sličnom, ja sam mislio istom, one kaže o sličnom materijalu, ovaj će biti bolji. Eto, daće nam sve karakteristike. Čim to dobijemo, nadam se da to bude brzo, bar smo tako razgovarali, mi ulazimo u javnu nabavku,
i da se i ta glavna staza krene što pre. Ja stvarno želim da uradimo sve što pre, ali da. Negde su i rokovi, negde su i nabavke, negde zavisi od dobavljača, ali držimo neki tempo i to ide. Vi ste, za razliku od drugih, hrabro ušli u rešavanje jednog velikog problema, a to je ovaj kanal. U kojoj smo fazi tu? Mi ćemo snimiti to. Da, došli smo do one zadnje faze. Danas smo zatvorili vodu, želimo da danas i sutra posušimo kanal, da već krajem nedelje ili početkom odmah naredne nedelje uđu naši radnici. Sad ćete videti, kad već se to prosušilo, da dole još ima mulja, blata, da sve to isperemo, kao što smo rekli, našim šmrkovima, našim cisternom, da se to lepo počisti, da ove strane, ove zidove očistimo od one trave, rastinja, da to bude lepo i ajde neka naredne nedelje se to dešava i da kanal najzad očistimo najbolje što možemo i da to bude kraj. E sad izađemo iz ovog parka, idemo na dve lokacije. Prva su brojne zelene površine koje ste uredili, zasađene od cveće, mi smo nešto snimili, tamo kod distribucije onaj park, onaj drugi park kod marketa u Tigrovom naselju. Videli smo šta je sve urađeno u parku na Belom trgu, dosta cveća i tako dalje. Taj deo kratko. Evo, kao što ste rekli, mi sve to radimo. Namere je normalno da ulepšemo naš grad koliko mi možemo, koliko nam dozvoljavaju sredstva, radna snaga. I mislim da to radimo vrlo ozbiljno i da radimo dosta. Problem je, eto, što nam to cveće brzo pokradu, pa ga nemamo, dakle mi smo već... Neće valjda iz centra grada krade? Pa krali su i tamo, mi smo već preko 5000 komada rasada zasadili, je sad, da li se to baš vidi ili ne, ali je to stvarno dosta. Ono što niste pomenuli, to je onaj park u drugom ringu, onaj krug, o njega radimo, dakle zasadljena su sedam stabla, izvršili smo izmenu tla, nekih 50 kubika humusa je naveženo, sutra će verovatno biti sadnja trave, sutra ćemo takođe raditi sadnju šiblja na kružnom toku, znate da je on onako da. Samo sa travom, želimo da i to malo ulepšimo, da bude neko šiblje, možda i neko odlično cveće. I eto, da to na bude... Na zatvorenom bazenu, onaj park ispred, to ste uradili. Da to bude lepo, park je tamo gotov, imamo problem sa zalivanjem, još uvijek nema vode, mi nekako zalivamo, ali sa dosta muke. Potrebno je, naručili smo, dakle, treba će neko vreme, ali eto da damo i tu informaciju, 80 kantica za kej. Ovde u ovom delu gde ih već ima poprilično su polupane, a onaj celi deo od Ljubavnog mosta do onog Novog mosta, ajde njega da pomenemo, je li tako, ili do Železničkog, nema ni jednu kanticu. Namera nam je da u svaku klupu i to postavimo, treba će vjerojatno 20 dana za izradu tih kantica i za sve to, ali eto i to radimo. Kad je kej u pitanju, ima dobrih i jedan loš primer. Dobrih primjera, krenuli ste da hormonske, da tako kažemo, hranite lipe. One koje nisu polomljene. To ću posle. Kosite... Bankine, one kosine. Da, sportski centar kosi dole, vi ovu stranu. I sa one druge strane gde je vrtić, također sam video vaše ljude. Recite mi za lipe, za to hormonsko obogaćivanje, tako kažem, je li to ide, je li to završeno? Pa to je negde pri kraju. Gospođa Dragana i Snežana, dakle naše profesorke, dolaze sutra, takva je najava, da vide kako smo mi to uradili i da nam kažu šta raditi dalje, da pogledaju da li to već ima nekog rezultata. One tvrde da će to, da bi to trebalo brzo da da neke rezultate, pa ćemo sutra videti kad one dođu. Mi svakodnevno to radimo i sada su naši ljudi tamo. Ipak je 800 stabala u pitanju, treba dosta vremena. Svako stablo treba dosta vremena. Da. E sad, mi smo juče na portal stavili aman ljudi zari lipe. Ja ne mogu da razumijem koja to ljudska ruka može da polomi lipu. Na koji način da pokušamo da to, osim ovom pričom i opomenama, da sprečimo? Pa mislim stražare da stavimo? Mislim da je to jedino, ja ne znam drugo. Jedino ta edukacija,
vaš portal, trebali su to da snime svi, ali mislim da nisu. Nisam video na televizijama. Nisu imali vremena. Čista mira, jedno prelepo stablo, prelomiti preko kolena. Eto, ja bih pozvao i naše prijatelje koji su ovde branili ovaj park i ovo drveće od nas i od ove lepote, da se pozabavi takvim stvarima. Dakle, to treba grditi i tu treba dići glas, biti čak i oštar i bezobrazan ako treba, ali nikoga nisam video niti čuo da o tome priča, osim eto što sam video to pod vas na portalu. Nije lepo, uništavamo nešto što je staro 10 godina. Dakle, to stablo je imalo prvo svojih 8 godina negde u nekom rasadniku, pa je ovde imalo 2 godine ili koliko je već ovde bilo. Ali šta da radimo? Eto, apel. I apel. Tako je. Hvala lepo.